Najnoviji program, 843. alternativni program televizije Sarajevo. Ja sam malo zakasnio, poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u naš 843. kanal. Gost studiju je, vi ste taj profesor, još što smo rekli gore. Gost studiju je profesor Milanko, jel? Miljenko. A Miljenko Popović, kažu gore, bog za elektroteniku i kompitere. To bi bilo neskromno malo. Boga mi su meni rekli da je bog za kompitere i elektroteniku, pa profesore, možete li vi to nešto malo oko kompitera? Da. Dobroveče prije svega i vama i gledalcima i hvala što ste me zovnuli u ovu emisiju. Što se kompjutera tiče, kompjuterizacija... Profesore, odmah da vas preknem, ja se izvinjajem. Mislim, neću reći da vam je priča glupa, naš, malo sam nogu uganuo, ali mora to brzo ići, strašno. Jeste vi gledali naš program? Da. To zače se sve, ovako, samo ovako, na hamu pipa, ostala ekipa i gotova emisija. Znaš, to prođe u sekundi. Da. Zato molim vas malo brže, taktičnije. Da. Pa, osnovno je savladati... aplikacioni sistem. Ej, profesore, majke, vi isto ko da ste džak, a ne profesor, pa ja. Morate, brate, znam, uganuo sam malo nogu. Najbolje da mi krenemo s telefonima, profesore, to ide, zače se emisija dinamična. Televizija ne trpi sporo. Poštovani gledalci, možete se javiti na naše telefone, 461-584, zatim dobijate centrali i na centrali tražite jednu gospođu koja se zove Sabaheta. Sabaheta će vas spojiti sa Draganom, koji obično nije na lokalu na kome vi tražite, već ode da igra karte na lokalu 122, pa ponovo nazovite Sabahetu da vam ona da lokal 122, ako ne bude na lokalu 120, ako je on na 122 lokalu, traži da vam spoji sa lokalom 503, tu vam se javi jedna baba. Babi morate glasnije govoriti, recite baba, volio bi u program i tako to. Na taj način ćete lako dobiti naš program. Halo, ja sam u programu. Jeste, kod kuće ste? Jo, teško se malo dobiti, pogotovo ova baba na kraju ništa ne čuje. Ja, recite. Halo. Recite. Da vam kažem. Ja. Jel mogu razgovarati, da pozivim sve u studiju i htio bih da pozivim posebno ovog cvikeraša. Pardon. Da, profesora. Da vam postavim pitanje. Možete ga malo približiti? Evo, približit ću ga. Jo, hamo, vidim u glavi. Halo, profesori. Da, jedno pitanje za vas, kako se kaže zmija? Kako se kaže zmija? Zmijuga! Može još jedno pitanje? More! Alo, profesore, nazmaj ga i uvidim u glavi. Kako se kaže, profesore, mala zmija? Mala zmija? Ne znam, pretpostavljam da vi znate. Zmijuga loma, profesore! A, dovđenja! Jo, pravo vam je šukno. Joj, noga mi je profesor očila. Totalno, profesore, evo ovako idemo realno. Jedno konkretno pitanje iz vaše struke. Radi li ona Fatima u Irsona s velikim fonasi, a? Izvinjavam se. Veliki su problemi bili. Od samog starta su nas pratili. Ali smo trudom i zalaganjem uspjeli da prevaziđemo sve. Bilo je tu... E, profesore, molim vas, najbolje bilo da mi odmah idemo s novim telefonom, jer ja vidim da vi ništa niste skontali kakva je televizija, medij. To je zašto s ham, pipa, ostala ekipa, gotovo. Telefon imamo... Ali... Halo, je li mensur tu, molim vas? Ko? Ima li mensura, molim vas, požurite, frka mi je. Nema mi nikakvog mensura ovdje. Kako je tu druga? Evo mensura, evo izvini Jaro. Ima mensura, evo. Evo je lijev, pista je majka. Šta je, Zikes ti? Ajde, mjesto, požuri, nabavio sam mrzni. Zikes, našo? Ma našo sam, ajde, požuri. Evo, svaka čast, jel super ili obični? Obični, tita ti izbliza, požuri. Evo, dolazim, evo sad ćemo mi završiti ovo još malo. Kako sme našao materijet? Pa šuti, požuri, frka, hajde. E, slušaj, da ti kažem, koliko ćemo mi ratu? Još 5 minuta. Još 5 minuta. A ja? Nema šanse, još 5. Haj, molim te. Ja za 2 minute gasim kameru, ne interesuje. E, nemoj, majke, taj još 5 minuta, evo sad ćemo s profesorom. Pa nema ni govora. Jo, zaboravio sam kameru. Samo 5 minuta. Ma neću, za 2 minuta. Haj, molim te, bolam, pa što si taki, majke? Profesore, vidite ovo, vidite ovo, a? Valjal, Matilda, a? 17 godina, ocam! Profesor, hajmo još brzo da završimo ovo u trenutku. Boli me noga, nešto užasno, sam loše. Prelač. Pardon. Recite. Pa... Ej, nemoj mi pa, majke, daj odmah reci šta ima. Najbolje, profesore, majke, pošto vi ne sitate televiziju kao mediju, brzi imamo. Telefon! Baba! Halo! Baba!
Halo! Halo, baba, baba, možete me u studiju prebaciti? E, u studiju ste, dobro je, baba vas je prebacila. E, hvala, najljepša, ovako, ja sam stalni vaš gledalac, gledam vaš program, sviđa mi se. Ja? Ali sam stvarno frapiran ponašanjem vašeg gosta, to je tako nekulturno. I mislim, kao ga nije stid, ja sam morao djecu u drugu sobu odvest, jer je to takva nekultura, da tako autori ne može da to trpi. Nemojte, molim vas, ovo je najdobronamjernije što vam želim reći. Nemojte takve goste zvati. Ja se izvinjavam ako sam vas nečim uvrijedio ili... Pa materi se izvinjava, jesi čuo? Nekulturni stvore, ona. Jes, majkem, profesore, morate, mislim, drugi put misliti. Još što me ovdje nešto ujelo, profesore, vidite, molim vas. Ma hajte, molim vas, pa dajte, pa šta je ovo, pa nisam ja došao ovdje. Tek tako što sam htio, mene urednik vaš zvao. Jel me urednik zvao, evo on još priča. Evo ima čovjek pitanje, stani bolan, glupi, profesore. Halo, momak, imaš pitanje? Ko vas je tako nekulturnog doveo na našu televiziju? Hoćete prekinut ga vi? Ne, pitate čovjek, nemoj ništa, vidiš da sam povrijeđen. Čujemo se, profesore. Čujemo se, profesore. Čujemo se, a? Ma hajte, molim vas, došao sam ovdje što su me zvali, a ne ovaj zove. Ovaj priča za naftu sa ovim, vi pričate s ovim. I kako vas stid nije? I šta je logično? Molim, pa izazio, pa ja nisam došao ovdje da se sa mnom sve razli. I šta je logično? Ma idite svi, i ti, i Ziketi, i Mesud, i ti u sto, i ti sto, u sto, u hiljadu, u sto hiljada, peršuna, eto. Peršuna. Ja idem, stvarno, mene ne interesuje. Peršuna. Pa ja se izvinjavam, nemojte. Peršuna. Od doviđenja, ja sam fani. Zađu! Ajme sad, svi je izazivaju, stavno.